14-7, a vaš brat je na 38-2-9. I čao ljudi, dobrodošli u novi klip sa Remom. Nastavljamo da kidamo sa YouTube-om, izvinjavam se što mi nije bilo ovih par dana, ali morao sam da rešim neke stvari i plus smo igrali turnir za reprezentaciju, tako da nastavljamo da radimo ono što smo radili do sad. Danas za vas potpuno novi klip, pokazat ću vam kako sam odigrao jedan meč na Faceitu level 10, da vidite u stvari moje neko razmišljanje dok igram, a i naravno da vidite koliko sam pokidao one likove protiv kojih sam igrao. Njima definitivno nije bilo baš prijatno, moram da priznam, i meni ne bi bilo prijatno da neko ima 42 fraga protiv mene, ali šta je tu je. Pre nego što krenemo sa svim, naravno nemojte da zaboravite da bacite taj subscribe i kliknete na zvonce da je to dobijete notifikaciju svaki put kada objavim novi klip, kao i da me zapratite na Instagramu reman_crt, da budete u toku sa svim dešavanjima. Eto, zapratite brata i možda dobijete rank up u sljedećem matchmaking gameu. Ja mislim da je to definitivno validna opcija. Naravno, neću ni ja previše da dužim, nadam se da ćete uživati u klipu, da vidite kako sam pokidao ove likove protiv kojih sam igrao, kao i neko moje razmišljenje dok smo igrali, naravno. Ali ajde mi da krenemo u klip pa da vi sami vidite sve to. E pa ljudi, da krenemo da vidite šta se sve to izdešavalo ovdje na Dustu. Imao sam 42 fraga u odigranih 24 runda, tako da objasnit ću vam šta sam kad radio, kako sam radio i nadam se da će vam se svidjeti klip. Tako da ukoliko vam se bude svidio, bacite like brzo. Počinjemo od pištoljke, mislim da je ovdje dogovor bio da se skupimo ka midu. Ovdje sam video jednog igrača, prijavio sam svojim saigračima, pokušali smo tu da ga tagujemo, međutim kreće se kao zmija pa nismo baš mogli. Ovdje kao što vidite imamo jednog igrača u loveru, ovdje smo se mi dogovorili da raširimo. Našao sam jedan frag, ubiti i ovog igrača. Skočio sam mu na glavu jer nije znao šta ga čeka. Ali na kraju, kao što vidite, tražimo igrača, dobija dva metka u glavu i lagana runda za Team Deki. Sljedeća runda, spawn za dugo, naravno Krieg je tad i dalje bio viable. Da vidimo šta ću uraditi, ovdje dobijem flash u facu, međutim i Beo mogu da ubijem čoveka, nemojte da brinete. Ovdje me malo bio zablokirao saigrač, ali dobro. Uf! Iskreno, cig blob me lepo rešio ovdje. Ovdje vidim igrača na midu. Pokušavam da ga ubijem s ovim quick switchom, ali ne ide mi baš. Tako da sam odustao, rekao sam mamani ovo. Nema ništa od ovog. Ovdje smo izašli na mid. Našao sam jedan frag, kao što vidite, kroz ova vrata. Sačekao sam onda da vidim da li će neko da pušuje, međutim niko nije pušovao. Pokupio sam jaka, imam 45 HP-a, tako da možda sam ovo trebao da dam dekiju, ali komunikacija nije bila baš na mestu. Ovdje mi deki traži flash, ja mu dajem flash, on pikuje. Imao je dva igrača tamo, međutim, nažalost nije mogao da ubije ni jednog. Ovdje da vidimo klač 1 na 3, prvi frag, drugi. I ovdje sam bio malo u problemu, nažalost izgubio klač rundu. Ovdje je opet ista stvar, naravno pustili smo jednog igrača da izađe dugo, kao što vidite to je deki. Meni su rekli da kupim kalaš jer sam imao 3700, svako nisu imali para. Lagani frag, opet rema entry frag jer šta da vam kažem. Inače, možda ste primetili, ali promenio sam nišan. Mi ovdje pokušavamo sad da uzmemo mid od njih, kako bi naterali jednog igrača da rotira. Ovaj kill nam je previše pomogao od Gudrovskog ili Team Mixe. Sada se odlučujemo da ubijemo igrača dugo, jer smo znali da je još jedan dugo. Ja se okrećem kad CT spawnu misleći da dolazi tamo igrač i sad sam u mnogo lošoj poziciji. Ali mislim da će ovdje, ipak nisam ja, ipak je Ženalu taj koji ga ubio. Ja dolazim ovdje ka spawnu, imamo crossfire Ženalu i ja. Širim na njegov kontakt, nalazim igrača i na kraju druga runda za Team Deki. Ovdje je svemoćni Krieg opet u rukama mladog Marka. Spremam im molotov za short. Pošto smo znali da su igrači sabijeni u sajtu, zato sam i bacio taj molotov. Pustio sam svoje saigrače, verovao sam u njih da ću dođi u sajt. Ja sam ostao da čekam rotaciju sa dužeg i evo, kao što vidite na minimapi, jedan jeste upravo rotirao. Dobio po glavi jer mi to tako radimo ovdje, zar ne? Ne znam šta sam gledao, iskreno. Ovdje, hvala Bogu, pa mogao sam mnogo bolje da otpucam, ali šta je tu je? Op, VH.
ovde bacam flashove kako bi prodao napad ka dužem, jer smo stalno izlazili dugo i kao što vidite oni su stavili 4 igrača ka A sajtu i to se ovog puta isplatilo. Ovde sam bio smokovan i nisam znao da li mogu da uđem, da li igrač blizu. Ovde sam našao jedan frag, nije očekivao rudeč da sam takva zmija. Ovde pomažem svom saigraču i ovde sam znao da je posljednji igračka A, naravno nož u ruke nazad, nisam teo da me taguje scoutom i vraćam se da postavim bombu. Čak sam ga i video ovde kad sam preskočio. Postavljam bombu safe, da mi slučajno ne izleti kroz brata. Ovde uhvatam ovaj veoma ozbiljan ugao i naravno brat lagani klač ovog puta. Prošli put sam failovao, ali ovog puta nisam. Ovde kao što vidimo oni i dalje ne znaju šta rade. Jedno će da čuva. Ovde sam izašao, našao jedan frag, ali opet cig, blob, pau i mene nema. Šta da radim? Bolji je. Bio je bolji. Uzeo sam ovde iz lovera da gledam rotaciju dok moji rašuju short. I, nažalost, moji padaju na sve strane. Ovde hvatam dobar timing da uđe mid i čekam igrača ovde. I on nije bio svestan da ga čeka mare top G-a na midu. Ovde imam dobar spawn za dugo, kupio sam kalaš, trčim dugo. I da vidimo šta će mladi Marko uraditi ovde. Dao sam sebi flash, vidite, potpuno je bio beo. Onda bacim još jedan flash na desni. I Marko nalazi još jedan frag. Kakav sam entry fragger, ali opet cig blob bolji od mene. Pako je bio našo frag, ali pada i kao što vidimo, to je bilo dobro jer su obojici igrača krenula ovde ka CT-u. Sada je sve na Marku, još jednom. Približam se ovde. Gde si pošao, druži? Gde si pošao? Ovde nisam znao gde mi dolazi igrač, bacio sam nade, bacio sam flash, naravno odlučio sam da pikujem na taj flash i naravno dobio sam po glavi jer je već igrač bio ispred tog flasha, ja to nisam očekivao. Ostao na 5 HP, ali dobro. Opet, moglo je to mnogo bolje, nažalost nije bilo to. Ovde dajem flasheve sa igračima, vidite da su veoma efikasni. Gasim svog saigrača jer je rekao da gori, čak i izlazim prvi, jako moj AWP ne radi ništa. Još jedna glava ovde u pitu, jer jednostavno ja to tako mogu. Ali vidimo da je rudeč izrotirao ka shortu. Ali brat Rema sa 3 fraga u ovoj rundi da uzme 8-7, jer lagani smo. Gledajte, 24-2-9 na half. 24-2-9. Ovde nameštam cheat. Ha, no. Kakav moli, video sam od Simpla, ali cig blob ovde, ovaj put on dobija po glavi. Evo ti cig blob. Dajem flash sa igraču i jao, ali sam dobar. Koji flikovi s ovim USP-om. Pa vidim još jednog igrača, pa napalio sam se i sad čekam ga ovde u off uglu da raširi. Međutim, kao što vidite na minimapi, oni nisu smjeli da rašire. Ovde je moglo mnogo bolje da se otpuca, ali šta je, tu je 2 na 1 i za malo ovde da ubijem i drugog igrača. Ali sad već da vidimo ko će biti pametniji. Zna se ko je pametniji, mislim. Ako ste rekli da će XV da bude pametniji, ovu, ali sam toksik. Ako ste rekli da će XV da bude pametniji, onda, braćo, razočaran sam. Da vidimo, 17 odigranih rundi, a vaš brat je na 32-9. Ovde nam je pala odbrana na sajtu, ja sam namerno trčao da me čuju, da bi moji saigrači mogli da odu short. Dolazi mi saigrač, kaže mi da ga baitujem zato što ima 19 HP-a. I ja to naravno radim perfektno i nalazim dva fraga. Ovde, pošto smo ostali dvojica samo ka sajtu, odlučili smo da igramo heavy short, da pustimo drugo. Što je bio dobar call. Vidimo da i deki rašuje pumparicom, ono njegovo. Ja ovde pikujem. I Kobe!
videli smo jednog igrača, ja mu dajem nade tamo da je ovo bio neki timski meč. Umro bi od mog nade-a, ne od Rudeča. Ali bio je to mali nesporazum, jer Deki kad krene da trči, on ne priča sa nama. Ubili su Dekija i sada već vidite da se skupljaju ka dužem, kao pao jedan dugo, ajmo sad lagano tamo, ali brat ih čeka ka pitu. Ovde prijavljujem flash i vidite da mi igrač sa A-sajta pomaže. Pitao se da li ima flash, rekao da ima jedan. Au. Znači se vidi da igram low sense, da? Znači se vidi da igram low sense, ali na kraju ispalo dobro. Tražio sam mu u loš timing flash, trebao je to da bude mnogo ranije. Pustili smo dugo. Htjeli su da igramo heavy mid. Ja dolazim da pomognem svojim saigračima. Ovde nalazim dva fraga. Za malo i treći, ali šta je tu je, moglo je i bolje. 14-7. A vaš brat je na 38-2-9. Ovaj ugao nije toliko dobar ako nemate igrača iz CT-a. Ovde bacaju flasheve. Ja bacam one way smoke i bacit ću flash. Da vidimo da li će ovaj one way smoke odraditi čuda. Našao sam jedan frag, što je dosta dobro. Očekivao sam igrača da bude ka kolima. Dobar flash od saigrača, međutim opet cig blob meni daje glavu. Lik ako me nije ubio, poginuo sam 10 puta, 9 puta je bilo cig bloba. Nova tura, nova avantura, nalazim prvi frag, ovde mi Deki krade Unika, ali šta je tu je. Ostali su još dva igrača i kao što vidite ovde bacam flash kad dužem, okrećem se, gledam ovaj smoke, nisam znao gde se nalazi poslednji igrač. Vidim da su ovde dole napisali lower and long, ali ako pratite moje streamove znate da ja igram na CL mute enemy 1. I meč se završio. A kao što vidite, vaš brat je bio na 42-10. Pokidao sam ovaj game, iskreno jedan od boljih gameova koji sam odigrao na Faceitu. Vi naravno, ako ste novi, bacite taj subscribe brzo i lajkujte ovaj klip da dođemo do recommendeda, da ljudi gledaju što više i više ovakve klipove. Zapratite me i na Instagramu, remadonjac.st, da budete u toku sa mnom, sa klipovima, da vidite šta sve izbacujem kad streamujem takođe. I kao što znate, nastavite da gledate demoje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.